Silpissi cane, oh mamma mia, santa Luna. Nego, ovo je sritan znak za svaki početak. A promislite da nam je priko puta pritrkala crna maška, bogati. Oli što je još gore, da je prošak koji trizvenjak koji se nikad u životu nije bar malo napija. E, virujte vi meni, trebalo bi Omar prikini posao. A bila bi šteta jer bo želim vam ispričati jednu puno interesantnu štoriju. Nazva sam je... Mada neboderi. I to još zeleni neboderi. Ti. Ja ne znam, ima li šta neljudskije od nebodera? I to još zelenoga. A ljudi moji. Susidi ne izlazidu na ulicu, jer ulice nima. Nima ulic, nima susidi, nima dvori, nima prijatelji. Sve cimenat gbožđe, armirani beton. Gospod cimenat je i čovjek u neboderu. Nima kuću, nego stambenu jedinicu. Nima postelju, nego ležaj bogati. Ljudi moji, striljat bi tribalo onega koji je izmislio nebodere. Jer ti je razbojnik čovjeka s roza, zakla, umrtvija. Ti gospod pet godina već u neboderu živi, namrzim ga iznad duše. Eto, zato ća mrzim neboder, zato se meni i ne da poći doma. Zato i stojim dokasno vanka. A učini ovako koji put džir do moje stare kalete di sam prista, di sam se rodija, jel? Duže sam te noći ostao. Kada sam zna da će se ništo dogodit. Isto kada mi je košapja... Ostani, ostani. Ajme meni, majko moja. Pomni, vo meštre, nemojte po sebi. A koji si ti? Ja sam meštre Paško, ja. Glas mi se čini nikako poznat. A dojdi bliže da te vidim. A, ti si Merlo. A ča si doša? Ča to odčiniš? A prolazio sam, pa sam svratio vidi starinu. Tiše, probudili smo kumu Dominu. Ona jema lagašni san. Dojdi bliže ako ćeš se razgovarat.
Ma bojim se profumi bogati. A čaj ja mogu. Otvorilo me. Sino sa izija dvi srdele i ingravalo me kada me stina pala na štomik. I ražejalo me. Da sam se noćas diza i pija ladno vino. E, a bit će iz frižidera, a? E. A frižider van je umet, moj meštre, umet. Sve ga me rastvorilo. A, koji pusti materijal iz mene izlazi. Ča ti je čovjek, moj duje. Nikori ništa. Samo jedna kava, govan. Pametno govorite, moj meštre. Pametno. Kao jedan pravi filozof. A Vengo, čao će reći da se visko ne diže, a? Oli više ne gre na ribe. A koja je sad ura, a? A brzo će dva. E sad će on sa... Ne puši kad te davi. A ne pizde kad te nikor za jezik ne vuče. Koja bi ovo mogla biti ura? A bit će blizu dva bota. Još to ti je dva manje pet. E, jesi li to ti, Paško? A šta je ovo, siroci u kondut? Oli si se zalipija, a? Jesam, ja sam. A znaš ko je s menom? Oli ste u dva u kondut, a? S menom je Duje. Duje, džurnalista. O, bit će ga to... Oni žive od toga čak drugi litaju. Nemoj ti gori vriđat, znaš? Bogaci, oni se tebe more uvridit. Ide li sad lakše, a? Ti, gospu, daj žurnalista. A čak ćeš, moj Vicko? Svako radi svoj posao. Ništa mi ovo nije drago. Vicko! Vicko! Šta se dogodilo? U domine elektrika gori. Pa čak da gori? Vi će se ona Oli Špiro digli pišat. Ma gori već korak od ure. A onda je čaj daje. A da se ne karaju? Pa cokonu, onda bi se čula vika. I četiri varčit letriku. Oni se ne bi mogli karati u mraku. A je, je, nego... Vrućina je pa biće da ne more duspavati. E. I ti misliš vrućina ne more duspavat? Užgali su letriku i čitad u englešku enciklopediju. Spavaju. Elektrika gori. Kum Špiro! Kuma Domina! Čas se dereš najranije. Ne pizdi, nego se diži. Nisu se va čaj. A ne znamo čaj. Špiro! Domina! Ko je gospio? Zašto vam elektrika gori? A čaj ja znam, nisam je jabuška. Čaje. Šaraf! Domina. Domina, ko je to ušla lestriku? Ajme! Kume! Ajme! Šta se dogodilo, kume? Ljudi, ljudi! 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 Ljudi!
Čekajte, Ljudi moji! Ti, gospu, ma ne mora čovjek ni o noći oka stisnut. Pa dobro, čaje, čas se dogodilo. Uvijek škandali. Uvijek škandali. Čaje, čas se dogodilo. Pa čaje, čas se dogodilo. Ja znam, čas se dogodilo. Čaje bilo. Ajme, čas se ovo dogodilo, ova dobro. Čaje je ovo? Čaje se ovo dogodilo? A šta je to? Da se dogodilo? Nikad mira Božjega. Biće se Vicko opija. Nije moj Vicko, ne. Nego ti si pijandora, ti. A sin ti je lupež i čer ti je kurba kaj ti kudoj prasice. Ni riči više lupežice, pijandoro stara. Gazuro, dođe li ti doli cili dvoću s tebom pomest? Stara kurva jema riči i oči. Jeli, ti ćeš pošteni svit vriđat. Puko, kolero, upaljenice. Maško ubejači, bataljun soldati te ne bi smirija. Ajme. Reci mi ča ti je, domina moja, dome moja. Ajde, reci dome. Treba se derat. Čula sam. Nite te. Kada guriš ingleski? Oli, ne vidite da joj je bidno i pakola? Treba zvat likara. Najprim popa. Jebi se ti pop. Ona je bila kršćanka, a ne zvirka i ti. Skušajte. Gdje su mu migači? Gdje za vega postole? Suspiru, ja ću vam. Ala, žene na posad. Di stoji blagoslovljena voda? Di je grančica? Di su lancuni? Di je priobuka? Ma koja priobuka? Bože moj dragi, Oli se nije spremila. A u što ćemo je ukopat? Ma još je živa. Čuje vas. Uvijek treba bi spreman za sasta se s Bogom. I bolesni i zdravi. A roba treba da je uvijek pri ruci. Jer kad se mrtvo tilo ladi, onda ga je teško obući. Donesite vodu da je operemo. Uvijek će ko vrednoga pofali. Uvijek se nađe
niko tajanstveno će jade, kojemu se čaku od prilipi za prsti. A čas i ti ovo od bezbožniće. Došao sam vas vidite, Tane, a zna sam gdje ću vas naći. Gdje kršćani umiru, eto. Bog vam je da licencu da umiruće pratite na oni svit. Kako ti žena, dica? A neću vam reći, nije mi baš puno drago kad se vi za koga interesirate. Pogrdo. Oli, ne vidiš da ja činim samo Bogo ugodna dila? Hala, movi se, časi se inkanta. Jesi li pokojnoj materi na groblje iša? Jesi li joj kantanu misu platio? Sad ću. Bojiš se crikve da te ne bi oltar pritisnija. Ma ću isto sutra, prik sutra doć vidi dicu. Bolje nemojte, tetane, bit ćemo svi na vijaču. Hoćemo li? Treba pusti da se umirući oprosti od svojih najbliži. Da se oba vidu zadnji razgovori. Lisi sakrila pineze. Moraš mi kazat. Oli, ja tebi ne bi reka da ne daj Bože ja krepajem. Jel kojiša polikara? Rekla sam najprije popa. Prišnije pop. Kad će duša prišnija od smrdećega tila. Ko će jom poći javit čeri? Ja bi išla, ali ne znam koja je on i adresa. Ne znam ni ja. A, ime pripomistila se u novi stan. I? Tamo daleko na brdu. I? Ja ne znam, da. Ja ću poći. Skužajte šora dobre, za ono malo priča smo se čule. Nisam ja bidna znala. A ništa, ništa, čerce moja, ali smo ća rekle. Prijatelj kaća smo i bili. Nego kume Špiro. Kume Špiro. Ja gren skoknu po likara, a mala vam gre zva čer. Hajde, hajde, hajde. A nego, treba da vazme auto, taksi. Da vazme. Daleko vam čer stoji na noge, nikad ne bi došla, eh? Ti ne čula? Treba pines. Ti ti me čula? Di si pines se zakrila? Treba pines! Treba voze auto saskim! Niman ja ću ovdje, niman! Di su pinesi? Ja, ovo je kveća jeman. Biće to dosta. Biće puno! A sad, muški, vanka. Noć, ja. Sve je crna zemlja. Ko pri, ko posli. Svi ćemo partit. Sve jedan za drugim. Pitanje je samo ure. A jesi li ti išempijan? A zašto? Pogledaj se. Ajme, zaudobija sam. Smantalo me. A jesam li cijelo vrijeme bio ovakav? Make, jema si frak. Ajme! Dajte on zrcalo, neka se vidi. Domina moja, lipo smo te uredile, ma kaj jednu pupu. Bićeš na mizu lipa, gušta će do te gledat. Tribalo bi dovest dicu iz susjedstva da te dojdu vidit. Jer ćeš svima ostavit lipi impresijun. A sa žene brže uredi dvor. Brzo će popili kar pa neka vididu da odžive vajali, pošteni, čisti svit. Moš sritna umrit, sestro moja. Tebe je jema ko uredit.
A jema ćete koji oplakat. Ako će mene bidnu. Sad će pop, pa ćeš se lipo izmirit s Bogom. A jesi li se nagodila s mužem zaraj sprovoda? Koliko hoćeš popi? Hoćeš li da ti pivadu? Kakvi ćeš kasil? Sve si to morala uredit. A čaj, Vitko, a? Ča misliš? A mislim. Nije red ostaviti susjede u nevoji. Pa ti stoj. Znam, ulov će propast. Bacija sam i od udi s parangala. Grancigulo i u botnice, još čokat će svu ribu. Yeah. Riba će se usmrditi. Koliki je trud propa. A ti ajde dignu parangala. A kako ću špiru ostaviti? A ti ostani onda. A ti ajde malo kragu. Ništa ne razumiš. Hoćeš i ti, Suze? A daj. Koliko ću ščetu imat? A mogu ja za to ostati? Ajde, ajde. A nije imao tebe koristi. Samo se vrtiš, smetaš i zajebaješ. I studijaš kako ćeš nas u novine staviti. Šer, doktor, skužajte vam. Malo brže. Polako, polako. Ajde, malo brže, umriće biti. Zdravi bili. Veseli, veseli. Veseli. Evo vod. Ajde. Evo vod gore. Vod gore. A ovdje je. Skužajte malo brže. A polako, polako. Nise naše noge na škovacima. Polako. Bog ne li živa, ajde, kurva mila. Ajde. Aj, lipo, lipo, bravo, bravo, si. E, malo, malo, tako. Čuga, man, treba zvati bolnička kola, je. E, a koji je njoj muž, a? Evo, dotični. Evo, čuga, man. Ja sam dotični. A, vi ste, baš mi je drago. E, ajdemo malo, ajdemo malo. Ej, moj majko, ja me to kalo bolina. Aj, čeće ti. Hoćete vamo u kužinu? Ajmo, ajmo, idemo u kužinu. Kola pije. Šta sam? Treba u bolnicu. Bolnicu? E. U bolnicu? Ja. To puti mi je govorila. Da neće u bolnicu. Ajde, idemo. Da ona hoće doma umrit, ako mi je govorila. Rekla me da će me proklinjati na onome svijetu. Ajde. Ako je budem špedija u ospitalu. Ima, mora. Naravno, nema da ti ima na gospodin Mirku će ovo i svima onima koji pribivaju u njoj. Skužajte, ma ja prebivam u onu drugu kuću. Ti kuću u kojoj on je mir, to je onda grobnica. A če je Paško? Dajte joj samo pomazanje i poputbinu. A ispovid? Ne more govoriti, inkolpana je. A je li bila dobra kršćanka? Mogla je biti boja. Ne čeka je rajsko naselje, jedva kuvati purgatori. Ti da ne rećem gotmu! Skužajte, velečasni, ali ovo ne mogu trpit. Čaj! Čaje! Ča se ti odmižaš? Ča se ti mižaš u posao od popa? Oli će se ti odrišit, oli on? Sotono, sotono prokleta. Beš ti maš u ovi sveti čas kad se duša dili od tila.
Ispovidam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da griješi veoma mnogo mišlju, riječu, dijelom i propustom. Nije ona bila griješila prema nikome, samo prema meni. Bila je Bogun tvrda, napila se. Moj preveliki gri. Smilovao nam se svemogući Bog i otpustio grijehe naše. Amen. Doću. Ja. Neka ona meni umre doma. Ne mora biti tragično, razumiješ? Može biti da će se izvući. Izvući. A da će se izvući ako će ostati metežna i nepokretna. A ona je moja da umri. A ko će je moj doktore? Ovog brčat, pribrčat. Boja da je Bog digne. Kđente. Zelo sve na dobu, da nam lop, sve na zamenju s povisku, sve na zamenju s hemu, sve na zamenju s amen, amen, dobi. Ovim svetim pomazanjem i svojim blagim milosrđem neka ti Gospodin pomoću Duha Svetoga pomogne. Amen. Neka te slobodno... Učite, popiješ mulu vina. Hvala ti, moj Špiro, hvala. Ne pije na umoru, zna. Hvala ti. A sada svi zajedno pomolimo se molitvom koji nas je naučio moliti. Hajde, da još će ti nima. Nima. Pasti onoga Boga. Ajme lupeš, ajme zlo. Sino se ostavio više od pol botilje vina. Na, da su popili. Sve. Časa ja reka. Već se počelo čisti po kući. Hala, leva. Ko je popija vino? Jeba mu paš čunku. Uvedi nas u napast, nego oslobodi nas od zla. Amen. Jeste li vi gori svršile? Svaki čas će doći bolička kola. Evo ja ga nas Božji koji oduzima grijehe svijeta. Gospodine, nisam dosta da uniđeš pod hromu, nego reci se, bit će spasio duša moja. E, a ja grem. Ovi jemani jača koza plać. Pet dinari novih. Šolde sam tamo neka uskoro sam sakrija, jema još pet ja dinari. Pa sam, neko hoćete li vi jema za brat? Ja nemam si ti. A kako ćemo? A kako ćemo? Ke pa gila uštrija. Aha, koga na. Mora biti da vi imate brat. Mora biti da će se ona izvuće. Tako su i meni govorili, moj Spiro, mi se ti po dva uvr glavi, adio baraka. A evo ga na, prošlo izbi godine. A, gdje ti je bilo? Rak. Dva mjeseca sam učinio ospitala. A jesi li te ono, zračili sa kobalt bombom i ovo, a? Zračili? Pekli, moj dočure. Dok toga vražega raka nisu ispekli. I eto ga, sada ne čuti njanci reumu. A kako se sada osjećaš? To je krik! Šta misliš? Ajde, dobro. Blagoslovio vas Bog, Otac, Sin i Duh Sveti. Amen. Ako Bog da zdravje, još ćete vi nam trebati, tak? Ajde, maš Špiro, Bog. Bog i budi mi vese. Hvala im se. I to će dobro. Špiro, hoćeš i ti, Suzu? Ja mogu bi. Adjovan, velečasni.
Pape! Pape, mali se te! Bidna moja mater! Di mi je mater, pape! Ma gori, gori ti je mater, gori! A di je Mira? Doli, doli! Doli. A koliko si reka, a? A pet ijet. Dosta ti je četiri. A dobro je. A kad prođeš kraj taksi stanicu, hoš mi se javit, a? Neš ti, belec. Aj, napravit ćemo jedan džir. Pa s tebom. A onda ću te odvesti na večer. A di? Di te voja. Mira, koliko ti je vazija? Sve. Pa kako sve? Svo pet i ja dinari. Ajme, svo pet moja koljpi palo. Marko moj. Marko moj. A ča se more kume Špiro? Sve je u Božoj ruci. Božja voja, kume Špiro. Ča bude tribalo, to smo. A dajte mi malo cukra mi da dajte. Utijemo, pružaj se. Skočit ćemo. Pomoćemo. E, kume Špiro, ja ću vam sparičat obide. Ja, zašto ti? Ja sam u prva susida. Kume Špiro, sidite. Aj, sidite tu. Neću, hvala. Srkni, povrati se. A nije mu bidno me lako. Neći mica trigo. Hala, daj, ti moga donesi. A ča će vam katrig? O, ča te figa. Tako.
Izađi ti, Mara. Pa će vas, Špiro. Bravo, Đuđo moja, sluča ti svoga Špira, a? Sluča ti svoga Špira. Ti si dobar, Marja, dobar. Tetane, ja ću pazit. Duševna si ti, dobra žena. Samo ti imaš tvoju kuću, tvoga muža, a ovo je moja dužnost. Jeste vi jedna sveta žena, tetane. Samo na drugoga mislite. A jeste vidjeli onu kurbetinu Martu? Nije se vidna domina još ni oladila, ona već baci oko na Špira. Jo, ča je ovo danas na svi došlo, tetane. Biće kako Bog hoće. On će najbolje sve upraviti. Ti će moj meki. Evo, tu. Hvala. Lipo ti ovo sedi, a ja ću te urediti. Nije red da budeš zapušćen. Nemojte mi ljudi zamirit. Ma ja grem dignit paranga. Ajde ti moj bičko, ajde. Četaj da riba propadne. E, ja govorim, večera ćemo učiniti jednu brujetadu. Svak se moj Špiro rodi sam i umre sam. A život se teče i bez njega. A on misli sve će frmat. A ništa se dogodilo nije. Samo njega više nima. Puno pametno govoriš, puno. I zato od života vazmi će te pripada. On je tvoj mali dil. I uz kom organizmu treba ugodit, treba mu dat sve će traži. Gori. Kome Špiro, kome Paško, hoćete li pja tople juve, kali korje? Ne treba. Hvala in. Jema se ko za naše ljude brigat. Nisam tebe ništa pitala. Nije te nikom ni zva. A dojdeš li pjače ti niz dvor letit? Evo ti moj, hvala vam na pitanje, nije lošo. Govorili mi likari da će za koji dan izaći vanka. A čuje, to će ne more odat. To mi je kako ko žaja. A to će ne more govorit. Ma ti gospa, kuće zbojena. A onda moj Špiro, pa ribi se da si se ti lipo snaša i bez nje. Gdje bi ja se pet kili? Ma ča mi govoriš to, priko mire. Da, ja ću varit. Ajde.
Ja te ne mogu potužiti. Mača. Ne fali mi niti čega mlika. A oni stvari? Nita. Tuva mene možeš utisati. Bravo. Ma mene, a mene je isto drago da mi moja domina dođe doma. Eto, nima ti bez toga. Uno spiro, u tvoje zdravlje. Ne? U zdravlje moje domine! Domine! Živila mi 100 godin! To je Čukančono, Kanovića slave, ne bi djeva djela je tvoje mame. Mande, lipa mande, pojubi me, čove banje. Raspivali se moji mladići, ka slavići, ja. Malo smo se napili, samo malo. A neka, neka, ka pravi jur. Mande, lipa mande, pojubi me, čove bande. Adiós, Spiro. Adiós. Ya conoz, Pisco. Sí. Conoz. Puedo vivir sobre Bani. Lipa naša kumadomina, jedva smo vas dočekali. Prazan je bija dvor, brez vas. A vidan Špiro, broje, čas po čas kad će doći njegova domina. A meni ja se vidan od duhe, zapravo reći, zapravo reći. Zato ga ni bilo ča ni vidi. A briga ti se domina, ča više ne moš govorit. Glavno je da moš isti pit. A ništa novoga nimaš za kazat. Rekla si kroz život sve ča si jemala reći. Nota bene, i priko više. Je li tako domina? Ali je sretno nam došla i sretno nas našla. Ajde, dao, živila na domina. Živila moja domina sa svojim Špirom! Ara, domina, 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 domina! Thank you.
pošla. Šio Radomina, je li prošao moj Marinko? Biće otišao Matejušku oko broda. Lati! Radio, televizija! Krešlo je. Još jednu. Vi ste prvi što navičete. Gospeti, lipo bi bilo nama inkasatorima da su svi mutavi. Ovi ostali, a? Svi spavaju. Hoćete li plat za dobro? Da ne budim šurpaš kao što zanj plat. Če nisi došla, čekala sam te. Nema veze. Ali ona može reći ča čuje i ča vidi. Jesi sama doma? Jesam. Otišla se Mira kupati. Neće doći do noći. Oni... Bojim se, neću moći doći. Naša si drugo, jel? Nisam. I da jesam, pa ća, nismi žena. I govorite, šor Filipe, krešila televizija, a? I? A koliko je sada? Reka sam muku Isukrstovu, 9000. 9000 kolpi! Skužajte, komandomina. Ma 9000 kolpi palo van i ciloj televiziji. Ola, pljačkaši. Da 9000. Čekaj, koliko je to na godinu? Blizu 100.000, ako ne i priko. Ola, to litar vina more čovjek kupi. Onda, hoćete li platu ili nećete? Neću. A ja ću me zapečat. Zapečat ti svoje materi, znaš. I sestri onoj... E, vidan šor Filip kriv, nije on krešio. He! Koliko si ono rekao? 9000. 9? E? Uj! Evo ti na, u špicaliju popili da Bog da. Adio van. Nogu slomija kad u dvor uliza. O, vidi po Boga mi. Je li otišao onaj kurbin sin? Vidim kašator, ovo mi se ruvina štumik. Kragu, stojiš ka ankora na dvor. Ti boga betežnoga, bolje bi bilo da si otegla. A čas živeš više kad ne možeš njanke reći ko mi ukra paranga? Tam gledaš. Ajde reci, ko mi ga je ukra? Jesi li vidio? Jesi. Jebi ga, kaj da nisi.
Ala, ala, ala! Ko je to vidio vika na bolesno še jade? Ej, muć, kad te niko ne pita. Ča je dom? Ma ča je dom? Dom. Dom je mala. Kad se doš završi, tvoje i naše muke. Aj, kragu. Prošao moj Marinko. Eto, dragi gledalci, kao što vidite, borba je vrlo interesantna i izjednačena. Ne možemo niti naslutiti pobjednika. I bračni par Hadži Smailović i bračni par Trkulja odlično se drže. Međutim, dolazi nam rubrika koja donosi punih 10 poena i može donijeti preokret u našoj emisiji. To je rubrika Pogađanje tajanstvene ličnosti. E, vi ste sigurno gledali naše ranije emisije. Brak, te on je uvijek bubik, ale pizdi, gledaj tamo. U roku od 15 minuta treba da pogodite o kojoj se tajanstvenoj ličnosti radi. Ta se ličnost nalazi ovdje iza našeg paravana. Beran ti taki televizor! Boga ti! A če ne izvadiš svoga? Kamu je mali. Ekran.
Izvadit ću ti, znaš šta. Jehi, dobro od alata. Samo ju kakva treba. Moš otvorit servis. Ide muči. Muči više, tišina. Daj, mala, zamotaj. Muči! Da. Da li je ta ličnost možda jedan od naših spikera? Ne. Bračni par, kaži Smajlovica da pita. Da li je to poznati nogometan? Mirjana! Ne. Ponovno, bračni par, Trkulja. Da mu taj Mirjana. Ta ličnost... Cijelo vrijeme samo motam. Da. Da li je tajanstvena ličnost ženskog spola? Joća me drago, mi Oliver. On je moj tip. Neki umjetnički obrtnik. Ne sti muškić. Nemate pravo. A sti boga, čemu fali? Je li lip, zgodan, šesan, simpatičan, elegantan, čak hoćeš? Da. Ne. Neka on ovako ruta, da ću milijardu dinara. Ne. Aj, čujate. Da li se on bavi... Čuja, ne čuja. Jebe se meni. Ozbiljno izgleda. Ne. Moja Karmela, sve su tu te jasmene ličnosti. Papilove, šaltabanci. Manja vukte. Da. Si gospu? A, ti gospu. Da, nje, da, nje. Ima moć kad ovina. Da li on izvjesno vrijeme nastupao u inozemstvu? Da. Da li je to možda pop pjevač? Da. A šti, šta su i popi počeli pivati? To bi teta Ane mogla znaći koji pop piva. Da li je to Džini Stanić? Bravo! Džini Stanić! Da vide i bračni par Krkulja i bračni par Karisma Ilović. A, ovo je oni. A kakvi je. Nije loš. Jema i gori od njega. Marinko, gremo ča. Boje da nisam ni gledao. Stavite svi! Stop, stop! Otkrićemo našu tajanstvenu ličnost. Otkrićemo kurbinoga lupeža. Sici, ja sam se ljudi, kako? Ja ću biti oni Oliver Čavodi. A ča ćeš činit? Mono od sebe. Stop, stop! A nemoj da te uvati prolijavica. Stop! Pa će gledala ti mora čekat dok li zadeš iz konduta. Ljudi, ljudi, sad će sve izaći na vidjelo. Strpite se. Strpite se. I da se niko ni mrka. Stop! Domina! Domina, čuješ li me? A znaš li, Domina, da je meni nestao portafoj? A znaš li, Domina, u koga je ti portafoj? Zna. Enče, no, gospa, a šta će ovo biti? Ajmo ću, ajmo ću. Šaraf! Ajmo pašku naprijed. Znači, znamo u koga je. A je li dotični lupež oli lupežica? Odnosno muško oli žensko? A, falija sam pitat, skužajte. Je li muškić? Dakle, žensko. Je li dite? Dakle, imamo odraslu žensku osobu. Dumpujem iz našega dvora. Iz našega dvora. Ajde, nemojte više mučit kumu Dominu. Ne, neka se zna lupež. Moj, šta ćete činiš kanale ovdje po dvoru? Ajde lipo, prikinimo ovi kviz, a do ujutro ima da se nađe portafoj meštre paški na stolu u kužinu. Lupežu ultimatum do ujutro, jel tako meštre paško? Pošteni lupež ima da pošteno vrati če je naša. More ga ubaci kroz ponistru. Koliko ono bilo dinari, meštre paško? Znam ja koliko. Eto. Hoćemo tako, kuma Domina? Mhm.
Bravo, moja Domina. Bravo, bravo. I tako inkolpana, mutava, krepita, zlata mi vridiš. Ajmo ča. Ajmo ča. To moja pamet. A govorila se ja, da? Kako znaš, da? Postala je sad puno važna. Bra, bra. Dobro, neka bude za ovaj put. Požarčića, a? Kako je to moje mile džave? Zdravi bili, kuma Domina. Zdravi bili. Evo smo vam donili. Hoće biti dobro, a? Sad sam ja to malo isturpija, sad će biti puno boje. A i lako je zamontiraj se. Je li dobro ovako? Sad se ja vidim lipo, viš? Sve. Majko! Idemo mi na banj! Idite, ko vas drži? Zdravi Bili. Zdravi Bili, ko vas drži? Kuma Domina, jesmo li se odmorili? Evo! Ma evo, evo, odma, Domina moja, odma, odma! Vraga, izirao svaki moj zalogajuća, nisi odma krepalača te, nije vragodnija. Evo me, evo, Domina moja, evo. Evo, i donila sam babarin. Znaš tako lipo. Je li voliš Bilu, kafu i galetine, a? Eto vidiš, ajde. Ajde, Nita moja. Ajde, Domina moja, skušaj. Malo sam zakasnija. Aj, poji, poji, malo poji, poji, okripi mi se. A ne po sebi, vraže, vidi. Ajde, lipa moja, ajde. Ajde, tako, bravo. Jo, jo, ča bi bilo od ovega dvora da tebe nima. Zavlada bi kurbaluk i lupeščina. Ajde još malo, na. Na. Ajde, ajde, ajde. Lipo, otvori usta, otvori, tako. Papaj, papaj, bravo. Lipo, ovdje u ladu. Pa ćeš biti zdrava i debela. Domina moja. Sad ti ovod. Sidiš ka mudri Buda u svoju poltronu, i svi dršu, i svi ti se klanjaju. Razumiš? Ka Buda! Buda, Buda koji čini čuda! Ma znaš ko je to učinija? Ma ja sam te otkrija. Ja, ja, ja sam te diga, ja sam te oživija. Ajde, papa, papa. Sad si ti ovod, Božje oko koje sve vidi i sve zna. Domina moja. Ne bi smija zbog radi zubi, a išto uzet ću zbog tebe.
Dominja moja, motri sve pomnjivo. I ako se ča sumnjivo dogodi, daj mi sinjar i proradit će kviz. Ovako. Ajde, Domina moja, ajde, ajde, vidi je. Ajde, moja, ajde. Ajde malo za svoga Špiru, ajde jednu za Špiru. Tako, bravo, bravo. Bravo, Domina moja, bravo. Bravo. A eto, to vam je ta štorija na temu čovjek i arhitektura. Ako ste razumili dobro, a ako niste, još bolje. Taksi! Brzo taksi! Mira! Šta je, curo, di trčiš? Ajme, baš vas tražim. Poslali su me u vas doma da vas dovede gore. Šta se dogodilo? Umrla je Bidna. Kad? Malo prije. A Bidna kuma Domina. Ma ne kuma Domina. A ko onda? Teta Ane. Bome, vaša teta Ane. Gospodin s vama i duhom tvojim, pomolimo se, prikloni gospodine uho svoje našim molitvama, smjerno molimo tvoje milosrđe, ti si duše sluge svoga, zapovjedio preseliti se s ovoga svijeta, uvedi je u prostranstva svjetlosti i mira. Pozovi u društvo svojih sveti, po Kristu gospodinu našemu. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Ča se more moj duje, sve je crna zemlja. Svi ćemo partit, sve jedan za drugim. Pitanje je samo ure. Trivalo bi plakat kad se čovjek rodi, a veseli se kad umre. I tako smo otpratili tetu Anu, a mene evo na 15. podmoga zelenoga nebodera. Nego znate što mi pada na pamet? Kad u neboderu čovjek umre, a kako će mu doći kasir? A? Kako će ga iz nebodera iznit? Kasir u lift. Ako je lift u kvaru, može se gori pokojnik i usmrdit. Nosi du te. Ti si u crni kasir. Iznosi du te u crni kasir iz zelenoga nebodera.
Žena s ponistre zavija, plaće. A niko ne čuje njezinu jelikuku. A šta je? Koji gušt jema i narica, tuć se uprsa, gulit kosuka, niko ništa ne čuje i ne vidi. Vidim odovle cili Split i okolicu. Sve vidim i otoke i more. I vidim doli šoto jude malešne kamrave. Svi su isti, malešni. Ajme, kako su sitni. Sve vidim odovle, samo čovjeka ne vidim. A di ti ljudi doli trče? Di to grebu? Šta to nosi tu? Imam ti nebodere i zelene i modre i crvene i kafene i onega koji je izmislio. Vratite vi meni onu moju kaletu. Vratite mi čovjeka, makar betežnoga, nemoćnoga.